Profesor dr. Slobodan Zečević i Branko Radun, analitičar, gosti našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, na naslovnoj strani Blica pojavila se informacija, saznajemo, stigao predlog za rešenje kosovske krize, Amerika i Zapad poslali plan Vučiću, govori se da je ovaj plan bolji po Srbiju od svih ranijih, ali da i dalje nije prihvatljiv za Vučića. SAD i zapadne zemlje su dostavile svoje načela i principe, ali za nas to još je nedovoljno dobro. Ne možemo dobijemo ni jednu opštinu, zajednica srpskih opština će dobiti status, ali se ne zna kako će status imati. I na Vučiće što je stiglo je više od onoga što je Srbija dobijala ranije, što je u celoj situaciji pozitivna okolnost, ali za njega to i dalje nije prihvatljivo. On smatra da je to nepristojna ponuda s kojom ne može da izađe pred građane. Šta od toga je poznato, a šta nije? Iako se špekuliše oko toga. A zašto da se spekuliše? Mogu da ja probam. Mi tačno ne znamo, naravno kad mediji nešto puste, to može da bude delimično tačno ili manje ili više tačno. Ono što je tu bitno je da nemamo mi pravu ponudu. Evo, kaže, to je non-paper dokument. Učestvovali su pomoćnik američkog državnog sekretara za Evropu i Euraziju Wes Mitchell, zamenica visoke predstavnice Europske unije za spoljnu politiku Helga Schmidt i predstavnik Velike Britanije. I predlog se našao na stolu predsjednika Srbije pre odlaska u Moskvu i pretpostavlja se da je Vučić o tome razgovarao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom da ga obavesti o stavu Srbije. Prema navodima Blica, Wes Mitchell je delove plana predstavio i srpskim nevladinim organizacijama, otvoreno rekavši da Srbija mora to da prihvati. Ako ne prihvati, Vučić. Ima ko hoće. Ali to je onda kraj i za njega i za Srbiju, piše Blic, da je Mitchell rekao nekolicini predstavnika nevladinog sektora u Srbiji. Mi smo navikli da nas plaše, da kažem, preko naših domaćih medija, koje negde deluju kao da su službi pritiska na našu vlast da negde popusti. Ono, po meni, šta je tu suština, je da Amerikanci imaju potpunu kontrolu nad tim procesom. Evropljani su tu samo asistirali i nemaju kapacitet, i sadašnja Evropska unija nema kapacitet da tu nešto značajnije utiče. Amerikanci su i dalje na tom tvrdom stavu da nema podele, da nema popuštenja, da Srbija treba da prihvati secesiju kao realnosti. Oni o tome ne žele da pregovaraju i da pustimo Kosovo u jedne nacije. Suština je sad ove godine da se o tome pregovaraju i da je Tač učestvo u tim razgovorima. Da, da. A da Haradinaj zastupa američke stavove i koji su mnogo tvrđi od onoga o čemu se razgovara. Ne znamo mi o čemu se razgovara. Da, da. Ne možemo tačno da znamo, ali ovo je u grubo. Da Amerikanci žele da uguraju Kosovo u Ujedinjene nacije i da vrše tu pritiske, lobiranja i na nas, ali i na, da kažemo, članice Saveta bezbednosti. Tu se nekad dešava i neka trgovina u pozadini, ali koliko vidimo... Ali trgovina da Kosovo dobije sve, a mi ništa. Ne samo to, nego trgovina između velikih sila u Savetu bezbednosti. To je neka, nažalost, moneta. Ali očigledno ima pokušaja. Videli smo juče iza govora ministra spoljnih poslova Ivice Dačića u Ujedinjenim nacijama da pokušava i da naprave da nema razgovora o Kosovu često, da se izbegnu ti razgovori, da se progura kroz Generalnu skupštinu, da Kosovo makar dobije status posmatrača kao Palestina. Da se promeni format sednice Saveta bezbednosti, to je da što češće, što ređe bude, da budu zatvorene, da bude to na mnogo nižem nivou, da se promeni format pristupa Ujedinjenih nacija, to je UNMIK-a na Kosovu, da se smanji, da se zapravo se izmesti, da budu što manje bitni, što nama ne odgovara, jer recimo, na toj sednici mogli smo da čujemo kako je predstavnik Rusije govorio o nekim kršenjima ljudskih prava, kako je govorio o ubistvu Olivera Ivanovića. Znači, to je jedan svetski forum
gde se mogu čuti neke stvari koje ne bismo ovako čuli. Mislim, na CNN-u te stvari nećete videti i čuti, ali to ne samo da je forum gde možete da čujete određene stvari koje nisu baš po volji nekih zapadnih sila, već i generalno tu se donosi odluka odnosa, znači, Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti prema tome što se dešava na Kosovu. Mislim, ovi izveštaji UNMIK-a su izveštaji kao izveštaji, ne menjaju se mnogo, ako se svaka tri meseca su slični. Razgovori u Savetu bezbednosti svedu na konsultacije, onda niko nema pravo da uloži veto, jer je samo na zvaničnim sastancima se ulaže veto. I oni pokušavaju da to u neformalno progure. Da, i ne samo to, nego da ih zatvore za javnost, što opet nama ne odgovara, jer istina, mi želimo da istina o onome što se dešava na Kosovu, ne samo odnos prema Srbima, već i drugim nealbancima, odnos, da to je jedna kriminalna vlast. Evo, video si Forači Taku, koja je ambasadorka Prištine u Ujedinjenim nacijama, odnosno u Americi, gde je ona ambasadorka, u Ujedinjenim nacijama nema i pošto nisu članovi. Da, da. Ona je rekla, Srbija ne gubi mnogo, pošto Kosovo nikad nije bio u Srbiji. Ona je juče upotrebila tu formulaciju. Dobro, oni mogu, znate kako da kažem, imamo sad, svako ima neku svoju ideju istorije. Sad recimo vidim Bosni i Hercegovini, bio sam u Sarajevu, oni imaju neke istorije gde pišu da oni nisu ni Srbi, bili ni Hrvati, ni Sloveni, nego da su poreklom od nekih Ilira, Avara, Huna, da su bili bogumili, da nikad nisu bili hrišćani i tako. Znači, možete vi sad praviti svoju istoriju. To je stara teza da su muslimani nastali od bogumila, a da su pravoslavci ostali Srbija. A to nema nikakvo uporište u istoriji. Istorijska nauka, evo, ja sam završio istoriju. Oko 1400. godine, znači 60-70 godina pre dolaska Turaka, nema više bogumila. Znači, ne postoji nikakav kontinuitet dolaska Turaka i mislim, to su sve neke konstrukcije. Tako mogu i Albanci da kažu da su oni Iliri, da su oni starosedelci, da su mi dođoši, da je, ne znam, Stefan Nemanja, ne znam šta, njima oduzeo neke teritorije, što oni pišu na taj način. Nažalost, i neki ovde prihvataju takve. Čak i u Crnoj Gori govore da je Stefan Nemanja spalio Crnu Goru, gradove. Iako je rođen u Podgorici. Iako je rođen u Ribnici, ali to je sve dozvoljeno. Ali očigledno, profesore, da se novi pritisak na Srbiju sprema i da možemo očekivati dramatično zaoštravanje. Pogotovo se pojavila jedna teza da mora sve da se reši do novembra, kad su izbori za Evropski parlament i kad više za Kosovo, za Srbiju nema vremena. Ono što ove te informacije govore o tome da, ako su naravno te informacije potpuno pouzdane, ali govore o tome da Sjedinjene Američke Države insistiraju na tom rešenju nezavisnog Kosova, da oni kao lideri novog svetskog poretka praktično ne žele da odstupe od tog rešenja koje su oni praktično usvojili 2008. godine proglašavajući nezavisnost Kosova i da će pokušati Srbiju da na neki način uteraju taj novi svetski poredak određenim pritiscima i da je bio cilj sastanka u Vašingtonu da obezbede jedinstvo Zapadnog saveza po tom pitanju, znači da postoji potpuno jedinstvo u stavovima i da pokušaju da, znači, Srbiju na neki način privole na to da je to jedino moguće rešenje. Naravno, oni, Amerikanci, uvek imaju tu taktiku da kreću sa najtvrđim mogućim stavom, da bi kasnije eventualno možda mogli da pronađu neki kompromis. Evo, da pročitamo samo te stave. Očigledno da je ovo vreme za akciju na Zapadnom Balkanu, to su stavovi East West instituta, koji su izgleda ušli na sastanak političkih direktora zemalja Kvinte, kojima je predstavio Matthew Palmer, koji je zamjenik pomoćnika državnog sekretara za spoljne poslove. Evo, ovde je procurao da, kaže, javni privatni politički pritisak, ciljane sankcije protiv regionalnih lidera, investicione crne liste, uključujući eliminisanje ili smanjenje evropske ili američke privatne javne finansijske podrške. To je u našim nevladinim organizacijama protumačeno kao najava sankcija protiv Srbije. Predsjednik Vučić je rekao da takve najava nema i da sankcija neće biti. Evo. Da, ono što je, da tako kažem, od početka
simptomatično, ajde da ostavimo, da ovo malo samo ostavimo po strani, jeste povezivanje dve stvari. Ulazak Srbije u Evropsku uniju se povezuje sa praktično trajnim rešenjem kosovskog pitanja, a po nekim tumačenjima zapadnim to je priznanje Kosova ili ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Što znači da su oni na neki način procenili da je interes Srbije vitalni da uđe u Evropsku uniju. Znači, to je njihova procena, to nije naša procena. Jer oni ne kažu, ako vi ne postignete dogovor sa Kosovom, nećete moći, neće vam dati da uvezete 6 migova. Ili ne kažu nam, nećete moći da idete na paradu u Moskvi, sve ćemo učiniti da ne odete. Nego kažu, nećete moći da uđete u Evropsku uniju, što znači da oni procenjuju da je to za nas vitalni interes. Dobro, ali postoji ta ideja i kategorična izjava Tereze May kaže, Srbiji treba zabraniti ulazak u Evropsku uniju jer je ruski trojanski konj. Ona je tako kategorična. Pa da, Tereze May nije više na izlaznim vratima, ona sad ne znam koliko je. Ali pa ona bi htjela da se pita. Da, ali ne znam, da, i norveški ambasador se pita, vidim, koji nije ušao u Evropsku uniju. Ali... Najviše si gleda pitati koji nisu Evropski. Da, koji su izašli. Amerikanci, Englezi... Odnosno, jedni nisu ušli, a ovi drugi izlaze. Ali ono što je, znači, oni su to procenili. A sada, ako, sad nova faza može da bude, naravno, ako ni ta pretnja nećete ući u Evropsku uniju nije dovoljna, onda idemo na neku možda i jaču pretnju nekakvim sankcijama protiv Srbije. U svakom slučaju, to je jedan proces pregovaranja. Sigurno će biti razno raznih pritisaka i pretnji da bi se postiglo neko rešenje. Teško je sada proceniti da li su stvarno te predsednik Vučić kaže da to nije realno, ali sad... Ali evo, pojavio se glas da kao postoji mogućnost da Srbija bude mimo komplikovane procedure primljena u Evropsku uniju, ali se je izostala ova druga rečenica ako prizna Kosovo. S druge strane je stigla ta vest u obrnutom vidu da ukoliko ne prizna Kosovo, Srbija neće nikad biti primljena na Evropsku uniju. To isto u drugom vidu. Očigledno da se... Oni se zapravo stalno dugo godina već igraju oko tog ulaska u Evropsku uniju i mislim da je ono problematično... Kako da kažem, procenjujem da ne bi ušlo u Evropsku uniju i da smo priznali Kosovo pre 10 godina. Zašto? Zato što Evropska unija gleda neke svoje interese. U nekom momentu je došlo do zasićenja proširenjem. Znači, javnost u najvećim državama Evropske unije, poput Nemačke, Francuske, Italije, protiv proširenja. I njihovi političari nekako slušaju tu javnost, jer njihov je utisak da mi kao sad te bogate zemlje sad treba kao da finansiraju neke nove zemlje i jednostavno je to stopirano. Proširenje je stopirano. Posle Hrvatske nema, da kažemo, novih članica. U tom kontekstu, iako oni to sad kao vezuju, ja to ne bi vezivao. Druga stvar, što Evropska unija čak i ako kao misli da integriše, to jest da uvuče u Evropsku uniju ovaj deo Balkana, ne govorimo samo o Srbiji, govori o nekoj 25. godini, ali kao repernoj tački, ne kao sigurnom datumu ulaska, nego kao tad ćemo videti otprilike, što opet ništa ne znači. Ali, profesore, mi smo čekali kao ozeblo sunce evropski budžet i videli smo da nas nema tamo. Da nas nema u budžetu. A onda smo se utješili da Hrvatska nije bila u budžetu, pa je primljena Evropsku uniju. Ono što je izvesno, znači, što je tačno, Evropska komisija je pripremila jedan plan, znači, koji je bio mnogo precizniji, od njega se odustalo u poslednjem trenutku. Ali imala je precizan plan ulaska. Ne, ali imali smo precizan plan svake godine šta će. Svake godine šta će biti. Ovo sad, međutim, bez obzira na to, ostala je Evropska komisija pri predlogu da Srbija i Crna Gora uđu u Evropsku uniju do 2025. godine. Po meni, ono što je takođe tu ohrabrujuće, po meni taj samit u Sofiji treba da bude poslednji samit te vrste u nekom gradu bugarski. Mi bi trebali direktno da učestvujemo, naš predsednik bi trebao direktno da učestvuje na sastancima, bar kao posmatrač na sastancima Evropskog saveta u Briselu u sklopu priprema za ulazak u Evropsku uniju. Takođe, oni su pripremili navodno neko povećanje predpristupne pomoći koje bi nam omogućilo da završimo neke poslove u Srbiji vezane za reforme pravosuđa
i druge reforme. Znači, te i predpristupni fondovi i dalje nisu onako visoki kao što su bili za Rumuniju i Bugarsku ili za ovih 10 zemalja koje su ušle, ali će biti nešto veće. Znači, oni razmišljaju o nama kao o potencijalnim kandidatima za ulazak u Evropsku uniju, u Srbiji i u Crnoj Gori. Ovim drugima kasnije, znači nekoliko godina kasnije, pre svega reč je o Makedoniji i Albaniji, pod uslovom da postigne Makedonija sporazum o imenu sa Grčkom sada. Biće naravno sastanak Ciprasa i makedonskog premijera Zajeva oko toga. Koliko je važan ovaj sastanak u Sofiji? Oko toga se najviše govorilo da li će doći španski premijer Rajoy. On je rekao da neće da sjedi zajedno sa tim banditima kao što su predstavnici samoproglašene Republike Kosovo. Pa je bilo da li će oni se potpisati na istom dokumentu. Onda je ispalo da će samo članice Evropske unije potpisati taj dokument. I on ne zbog Kosova, nego zbog Katalonije i odnosa prema težnjama Katalonije za nezavisnošću, ne želi nikakav kontakt sa Kosovom i na kraju on odlučio da ne dolazi. Predsjednik Vučić je najavio da će prisustvovati sastanku u Sofiji. Šta može taj sastanak promijeniti? To je jedan od važnijih sastanaka, kao što je onaj suvereno bio u Solunu. 15 godina prošlog sastanka. A nažalost, to je na najvišem nivou sastanak, predsjednici premijera. To je na najvišem nivou, znači samit predsjednika vlada ili država Evropske unije i predsjednika država Zapadnog Balkana. Međutim, njegov značaj je samo u izgledu da u normalizaciji, u jačanju veze između država Zapadnog Balkana, nije u nekom najnovijem programu ovo što je Evropska komisija u februaru uradila, to ostaje na tome. Znači, nije u nekom najnovijem programu, insistirat će se na povezivanju infrastrukturnom, autoputovima, normalizaciji odnosa, regulisanju pitanja granice, razvoju digitalnih tehnologija u državama Zapadnog Balkana. Bojko Borisov hoće da pokaže centar koji su oni napravili za razvoj digitalnih tehnologija i tako dalje. Tu je, znači, to je neka suština razgovora. Ali, ovo ne treba da gubimo iz vida. Oni su nama dali neke okvirne smernice. Ono što je argument, sad, šta je argument protiv toga da se od nas traži zvanično priznanje Kosova? Kako da se od nas traži zvanično priznanje kad 5 država Evropske unije nije priznalo? Znači, od nas bi maksimalno, eventualno moglo da se traži da se ne bunimo u slučaju ulaska Kosova u Ujedinjene nacije, ali to opet ni ne zavisi od nas, nego zavisi od Rusije. Pa ne, ali ima ta formulacija kada kaže da Srbija zamoli Rusiju... Da lobira kod Rusije, to je ipak bezobrazno. Čekaj, da zamoli Rusiju da pusti Kosovo u Ujedinjene nacije, kao što je i slovenački predsjednik Pahor rekao da će on lobirati kod ovih 5 zemalja da priznaju Kosovo. Ali vidimo, imamo i lobiranje... Čak imamo od Makrona, francuskog predsjednika, da će on preti svakoj zemlji koja odustane od priznanja nezavisnosti Kosova. Znači, imamo lobiranje Velike Britanije, Francuske, nekih drugih država, a oko tog priznanja, to je da se ne padne broj zemalja koje su priznale ili da eventualno poraste. Pa čitava ta priča oko Kosova, moramo sesti u neku stolicu tih zapadnih lidera. Oni ovako gledaju na to. To je gotovo. 99. je bilo gotovo. Čak šta više, recimo, imamo zapise, da kažemo, neku vrstu istorijskog izvora Dobrice Ćosića koji piše knjigu Kosovo, da je on pričao, faktički pregovarao sa Britancima u ime tadašnjeg predsjednika Miloševića o podeli Kosova pre 99. znači 96. recimo, i da Britanci nisu bili ni tad za podelu Kosova. Znači, tad kad je ono bilo pod našom vojnom policijskom kontrolom, kad je bilo, da kažemo, pod kontrolom institucija Srbije. Ni tad oni jednostavno nisu pristajali na tako nešto. Znači, to je vrlo zanimljiva stvar. Bilo je tad pokušaja da se razgovara s Rugovom, sa Bakalijem, sa bivšim komunistima. Šta sve nije urađeno da se vrate deca u škole, na fakultete. U tom času, pre NATO bombardovanja, dozvolili su srpske vlasti, to je vodio Zoran Anđelković, da uđu na fakultete, da uđu u škole, da uđu u fabrike Albanci. Sve je bilo pokušano ne bi li
Albanci se vrate u državno-pravni okvir Srbije, ali se oni opet nisu vratili. Ali oni su imali podršku, da kažemo, sa zapada. Kao što su imali podršku da ne idu u vojsku, da ne plaćaju porez, da ne idu u školu, sve su imali podršku. Znači, paralelna država je stvorena na teritoriji Kosova i Metohije. Pa, da, i kažem, posle 99. priča o podeli je negde stavljena, da kažemo, van. Ne, očigodno da se i sad razgovarao o podeli. Da je Tači učestvo u tim razgovaru. Postoji vrlo jasan stav Vašingtona da do podele ne može da dođe. U ovom momentu o tome niko tamo ne razmišlja. Moramo, znači, kažem, sesti u njihovu stolicu i oni kažu, sva što bi mi nešto delili što je naše. To nije albansko, Kosovo sad više nije ni albansko, nažalost nije ni srpsko, već je američko. Znači, ko kontroliše tamo, čiji je Bonstil, da kažemo, mi imamo neku tapiju, Albanci imaju stanovništvo tamo, imaju nekakvu, pod navodnicima, vladu, ali zapravo kontrolu, odluku o sudbini Kosova donosi Vašington. Nije Evropska unija. Da li je Kosovo protektorat, kao što je i Bosna? A sad... Teško je za ove države koji su ih priznane. Oni su nezavisna država, tu nema šta se svako gleda na svoje... Iako su strane trupe, iako je to nadzirano. Da, ali to je isto, evo, na toj sednici Ujedinjenih nacija to je isto pitanje. Oni žele, recimo, da se povuče UNMIK, a šta bi bilo ako bi se povukao i KFOR i EULEX? Šta bi se onda desilo na Kosovu? Niko ne zna da li bi ta država... Da bi bio rad. Da bi funkcionisao, to je sad... pitanje, iako Zapad misli da bi oni funkcionisali normalno. Znači, to je veliko pitanje. U svakom slučaju, ona razlika u odnosu na 90. godine jeste u sledećem. Ako je Srbija onda igrala neku možda dvostruku, i ajde možda i sada, ali onda igrala neku dvostruku igru, pa je Zapad imao šta da joj zameri, da kaže, vezali ste se za neke retrogradne struje u Sovjetskom savezu, pokušavate da sabotirate određene stvari, promene u Evropi i tako dalje. Danas ne može da se toliko govori o Srbiji želi da uđe u Evropsku uniju. Znači, ne može Srbija da bude do te mere, ako nema nekih drugih razloga vezanih za samu vlast u Srbiji ili za nekih drugih dubinskih primedbi koje bi oni želeli da proguraju kroz ovaj problem Kosova. Ne, ali upravo o čemu profesor priča. Posle 5. oktobra se ovde stvorilo neko daljno verovanje. Evo sad nema Miloševića, sad će se ta stvar promeniti, odnos sa Zapadom. Ne, čak je ove vlasti mislili da je Kosovo demokratsko pitanje i čim padne Milošević, oni će doći nam u zagrlja i počet ćemo saradnju, pravit ćemo zajedničku državu. Kao što nikad naša opozicija nije mogla da dobije na izborima Albanci da glasaju. Možda bi Milošević pao 90. 92. godine jer bi bila potpuno druga većina, jer bi kosovski Albanci imali 30% parlamenta Srbije i uvek pod predsednik. Pitanje sad koliko bi imali, tu se dosta spekuliše, mi smo negdje podlegli nekoj albanskoj propagandi da njih ima 2 miliona, nikak nije bilo 2 miliona. Sami kažu da ih je 850.000. Pa tu je negdje ispod miliona. Tako da... Jednostavno i u Makedoniju su oni preveličavali broj ljudi, pa neki sa Kosova dobiju državljanstvo makedonsko, pa tamo glasaju, pa tu oni premeštaju stanovništvo, dovode autobusima iz Zapadne Evrope, pokušavaju da povećaju, da kažemo nasilno, ali značajno da povećaju procenat stanovnika, da kažem, u Makedoniji. To je neka već metoda. Imali smo to u Bosni i Hercegovini, recimo kad su bili prvi izbori, da su mrtvi glasali na sve tri strane, na srpskoj, hrvatskoj i muslimanskoj. Znači i za SDA i za sve stranke su glasali, da je nekako to je tako se doživljava. Demokratija na Balkanu je vrlo fleksibilno, mislim, shvaćena. Jer tu je zapravo bio jedan već u najavi građanski rat i... Postoji tihi građanski rat u Makedoniji između Albanaca i Makedonaca koji nekada eskaliraju otvoreni sukob. Znači, Albanci imaju, šta je sad problem mi sa tim? Zamislimo da neka vlast ili priznala Kosovo, na primjer, ne završava se s time. Znači, ovdje neka naša liberalna elita tvrdi, evo da smo mi 2008 priznali Kosovo, mi sad ne bi imali problem. Albanci bi, oni u toj nekoj svojoj velikoj albanskoj težnji bi išli dalje. Oni bi tražili
Preševo, Bujanovac, tražili bi neka, išli bi dalje u ekspanziju, bilo bi... Znači, oni ne mogu da se zaustave u tom, da kažemo, nekoj svoje, imamo te, da kažemo, slike, da kažemo, mape Velike Albanije, gde je i Skoplje, i Podgorica, i do Niša, otprilike. Naravno, svako crta mape i to ne mora mnogo da znači, ali govori o tim aspiracijama iza koji stoje, da kažemo, i Albanska akademija nauka, pojedini znači, naučnici, intelektualci, političari, vidimo i Rama, Edi Rama govori o Velikoj Albaniji. Znači, to je postala sad legitimna priča o ujedinjavanju Albanaca i šire. Dobro, ima i za nas nešto utešno, kaže, raditi na istorijskom zbližavanju sa Srbijom. Nije strogo govoreći novi pristup, ali je potreban snažni pokušaj u kontekstu obnovljenog angažmana u regionu. Beograd može i treba da bude blizak partner i saveznik u regionu, ali to može da postane jedino ukoliko počne značajno da se distancira od Rusije. To je. Govori se da je sada Rusija veći problem za Srbiju nego Kosovo. Reći ću vam još jednu stvar. Vi ste rekli ovdje od 2000. godine promenilo se stanje i tako dalje, ali nije se mnogo promenilo stanje. Mi smo već tu 2001. 2002. godine imali jedan koncept sporog ulaska u Evropsku uniju. Mi smo zakočili proces integracije sa Evropom, namerno ili slučajno. A mi smo ušli u Savjet Evrope tek posle smrti Đinđića. Da, posle smrti Đinđića. A ništa, nismo jedan korak do smrti Đinđića preduzeli. A niko ne shvata da je do 2008. mi smo imali dva odcepljenja teritorijalno. Ne samo Kosova, nego i Crna Gora. Znači, mi smo dve teritorije izgubili do 2008. godine. U tom periodu kad smo vodili politiku sporog ulaska u Evropsku uniju, kad smo vodili i tako, sad ne mogu, ne znam, ali mislim da to ima neke veze, ima neku korelaciju i taj naš dvosmisleni odnos sa Rusijom sigurno da u nekim situacijama može zaista da izazove Zapad, jer šta su oni uradili? Oni su definitivno izbacili iz ovog dela Evrope Rusiju, njene vojne trupe, političke utjecaje. Neko ko pokušava da je vrati na ovaj teren, to je za njih zaista problematično i to stvarno... Šta sve nisu uradili da ruski kontingent koji je prvi stigao na Kosovo posle prestanka NATO bombardova, koji je došao na aerodrom, posle nekoliko meseci je bio prisiljen... Nije posle nekoliko meseci, znači u vreme Jelcina 99. on je došao tamo na kraju bombardovanja, a četiri godine kasnije u vreme Putina je otišao. To je malo ovako ruši jedan mit naš ovde lokalni o Jelcinu, pijanom Jelcinu koji kao nije vodio nikakvu politiku, je bio suviše kooperativan prema Zapadu i neko veliko patrioti Putinu koji su suprotstavljali se Zapadu. To je faza kad je Putin bio vrlo, vrlo kooperativan. On je tih godina bio jedan od stubova američke strategije u Srednjoj Aziji i u napadu na Afganistan. Ne, znamo koliko je Putin pomogao američki napad na Afganistan. Da, znači bez njegove logistike. Čak je ruske aerodrome dao NATO snagama. Oni bi teško to, mislim, realizovali bi oni to na ovaj ili onaj način, da li iz Indijskog okeana preko Pakistana ili na neki drugi način, ali ime Putin tu jako puno. Faktički, on je bio deo NATO, da kažemo, NATO struktura. Rusija je tad bila u intervenciji u Afganistanu. I tu se negde zaboravlja. Znači, Putin od 2007. do Kosova vodio prozapadnu, da kažemo, politiku, a tad je na Kosovu, Kosovo je bio neki okidač, on tu odlučio da blokira Ahtisarijev plan i to je bio neki izlazak Rusije iz te neke senke Vašingtona, da su oni pokušavali da se uklope u neke interese Vašingtona, očekujući neku vrstu zahvalnosti i kontra usluga koje nisu dobili. To Putin govori u ovom intervju, ovo je više intervjua što je imao ovih meseci. Pačno, Putin je izašao iz zapadnog kišobrana tek na ovoj konferenciji u Minhenu, kad je on postavio pitanje Rusije kao svetske sile. Da, to je tad bilo, znači govorimo o periodu i ulasku u konflikt oko Kosova, gde je to njemu trebalo, nije on to uradio kao neki
blizak prijatelj Srbije. Pre svega to on shvatio kao ruski nacionalni interes da Rusija iskorači, da bude samostalna. Najbezbolniji za Rusiju bio izazov Kosovo u tom času. Te kasnije je došla iz Ukrajina pa Sirija. Ne, mislim da je Rusija, ono što Rusija u stvari radi u ovom trenutku, jeste Rusija osjeća da Zapad steže taj obruč oko nje. I sad logično je, Putin razmišlja da bi, ja moram da se oslobodim tog pritiska, moram znači da pokušam da prebacim sad težište igre i u druge delove sveta, da pokažem da imam uticaj, da se oslobodim nekog od tog stezanja oko Rusije. I traži gde god može da nađe nekog partnera da napravi nekakvi zapadu, nekakav problem. I to je Srbija u ovom trenutku, zbog tog konflikta oko Kosova, jeste za Putina prilika da se malo oslobodi te stege zapada oko njega. Ali mislim da ne pravi on tu ideju da mi sad budemo neki problem, nego on pokušava po meni da učestvuju što većem broju nekih procesa, da uđu, da se vrate, ne znam, možda i oko pregovora oko Kosova. Nije to njihova ideja, ali bi oni ušli u to. Ali ne bi oni... Rusija ne želi konflikt sa Zapadom. Ima sankcije, ima pad cene nafte, ima problem sa budžetom, sa ekonomijom. Oni žele nešto da ispregovaraju. I Trump i Putin imaju dobre odnose, relativno. Mnogo bolje nego što je imao Putin sa drugim predsjednicima. Ali taj establishment u Americi gura Trumpa u konflikt. Vidjet ćemo šta će biti. Evo. Evo, recimo u Siriji, kao da kažemo ilustraciju ovoga. U Siriji smo imali napad Amerike zajedno sa Francuskom i Engleskom, bombardovali su neke kao vojne baze, na kraju su postale su neke prazne instalacije gde niko nije ni poginuo i da je to na kraju ispalo dogovor između Trumpa i Putina, da se Putin tu izmakao, nije uopšte reagovao, ovo je tamo nešto izbombardovao, dobio neke poene u svojoj domaćoj javnosti kao jak momak, ali vidimo kako oni tu hendluju svaku svoju javnost i svoju unutrašnju političku scenu da bi se održali kao jaki predsednici. Hvala. Najlepše je Marko Dološ, od jutra se nas je vodio na pijacu. Vodio nas je da mirišemo ruže kod muzeja 25. maj, pevao nam ruske pesme, da vidimo šta nam je spremio za ovo uključenje. Dobro jutro.